Tako da umeo da bude nekako jako lucidan u trenutku i da onako bude skroz neobičan, a i u glumi je bio stvarno, imao je tako, to je bila tako moderna gluma, mislim, su neke 70. godine, mislim, to do te mere bilo sad kad se vidi taj njegov Kriger iz Otpisanih ili, ne znam, gledao sam još i neke snimke predstava, to je najviša svetska gluma. Ja se sećam u seriji kad je igrao da li su to kamionđi ili ne, automehaničari, Zoran Milović, kad Priča iz brine, majstorske da, iz radionice, majstorske da, radionice, to je kad je igrao, maestralno. kako je igrao ovaj opsednutog čoveka svojim kolima s papučicama. Maestralno, maestralno, mislim, baš onako, takva maštovitost i takva glumačka sredstva, to se retko ponavlja. Recimo, sećam se da je pričao da je na sceni, recimo, sa svojim kolegom u nekoj predstavi, to sam negde čula da je pričao, sad ga kolega nešto zeznuo, pa je on ispao smešan, sad on njemu vraća. Ali ima toga, recimo, i danas, ima kod tebe to u sceni, Pa recimo, to neko šta znam? nadmetanje, kao super ste u stvari jedan drugom da smestite. Pa ne znam, ja to recimo nisam doživio, ali sam čuo te priče. Meni to bilo u prvom trenutku potpuno onako neverovatno. Mislim, tipa da sad kao da kolega kad vidi da kolega dobro igra u kadru, on namerno napravi grešku da ne bi bio kupljen taj njegov dobar kadar. Mislim, i tako. Mislim, ali ja stvarno to nisam nikad doživeo, to sam čuo te priče, da kao ranije su nekako znali da se na taj način nadigravaju. Ali sada ne, mislim, sad stvarno nekako, ja sam sarađivao sa ljudima kojima je svima nekako podjednako stalo da sve bude najbolje moguće. Mislim, jer prosto nekako to je kolega bolji u sceni i ti si bolji. Mislim, to nekako je povezano jedno s drugim. Nije ovo sada, to nisu dva zasebna soliranja, nego je to dijalog koji treba da bude, mislim, kako da kažem, da se oseti ta razmena. Ako nema dobrog odnosa, onda se to vidi. Ali dobro, mislim da danas shvataju da je zapravo važno da kolega bude što bolji. A nisi mi rekao od mlađe generacije koji su ti omiljeni glumci? Pa joj, tu stvarno isto ima dosta, pogotovo sad se pojavilo baš dosta nekako, opet stvarno ću se ogrešiti ako nekog ne spomenem, ali ja mislim da ono, evo, u poslednjih koliko godina ovo što se snimalo, da je tu stvarno, ja mislim, jedno 20-ak imena koji su izrasli u ozbiljne glumce, kojima se stvarno može dati da ponesu najozbiljnije uloge i da igraju veliki raspon i među glumcima i među glumicama. Sad kažem, stvarno